Niko ne voli maltretiranje. A šta je? Ko ne voli? Evo da ustaješ. Kako ostaje da budemo svi raspoloženi kad nas... Terzi je rođena, da vas podsjetim. Traži, traži. Ovdje imamo ovu. Ajde, pa šta ima vezi? Ne mogu, nalakirala sam nokce, sad kad bi išla tamo. Ma, jok. Morala bi sebi pokvarila, a ovdje mi je dohvat ruke. Ma, ti znaš. Čekaj, sad ne mogu ni kosu. Da, ja ću. Šta treba? Jesi ti mokri? Ništa. Malo samo, eto. Dobro. Okej, okay, hvala. Ajde, čekaj. Ajde, uzmi i ovaj za vodu, flašicu. Znao sam da sam vodonošao već ovih. Pa šta da radim, ne mogu. Mislim, to i mogu u stvari, nego ajde kad se tu već nosi ti. Još jednom ako zgazim na ovo, paka. Stupi, zatvori. Ajmo, lubavi boja, izadzi. Ne moraš da režiš odmah, nisi ni izašao.